Pizzerija Atos. Besplatna kućna dostava od 8 sati ujutru pa sve do ponoći. Testo pečemo isključivo na bukovom drvetu. Pozovite nas i poručite na telefone 31 31 091 i 311 44 27. Pizzerija Atos. Plavi taksi, siguran, brzi i pouzdan. Pozovite vaš lični taksi 19805 jer jedan je pravi taksi plavi. U prodaji je novi broj magazina Mama, priče iz ordinacije nutricioniste, kristaloterapija Moćo Kamenčića, naučite dete da se igra samo, razvoj bebe u prva dva meseca. Prijavite se za konkurs za naslovnu stranu Mame. Mama, najbolji vodič kroz savremeno roditeljstvo. G132 Plus Natural, čuvena japanska formula, značajna pomoć i vredan dodatak u lečenju najtežih oboljenja, kod hemoterapije ili zračenja. G132 Plus Natural, u svim apotekama. Operacije vitrektomije kod komplikacije dijabetisa, ablacije mrežnjače, povreda oka, problema žute mrlje makule, uključujući i savremenu metodu fotodinamske terapije PDT, kod nas mogu se sa uspehom uraditi u specijalnoj bolnici Sveti Vid. Specijalna bolnica Sveti Vid. Iz brenda Srce prirode stiže nam zlatna maka. 100% čist gelatizirani prah korena peruanske make. Zlatna maka za vaše zdravlje i vašu mladost. Ekipa emisije Zdravo jutro posetila je fabriku Knjaz Miloš, a vi ćete u današnjoj emisiji imati jedinstvenu priliku da vidite kako se proizvodi negazirana prirodna mineralna voda Aqua Viva. Do kraja emisije očekuju vas i veoma korisni saveti iz bolnice Bell Medic, a saznaćete kako uz pomoć specijalnih mašina možete da očistite vaš životni ili poslovni prostor. Zato moj savet je da ostanete sa nama do kraja emisije, jer između ostalog danas i završavamo razgovor sa našom gošćom nedelje, Dubravkom Marković. Bell doktor. U, kod ovoga volim da idem, ha! I moj doktor, Bell doktor. Moj doktor, Bell doktor. Moj doktor, Bell doktor. Bell doktor! Mladeži su, naime, potpuno bezazleni kožni izraštaji. Medicinski naziv im je nevus i predstavljaju kožne izraštaje koji su različiti po obliku, veličini, po boji, mogu biti urođeni ili stečeni. Većina njih jesu potpuno bezazlene promene koje su iznad ili u ravni kože, mogu biti bradavičasti, na peteljci, mogu imati izgled kupine, mogu biti posuti dlačicama ili bez dlaka, mogu da sadrže pigment ili da budu boje kože. Međutim, potpuno je pogrešno mišljenje koje je prisutno da mladež ne treba dirati, da ga ne treba hiruški odstranjivati. To je potpuno pogrešno. Mladež se ne sme kidati, ne sme se podvezivati, ne sme se delimično odstranjivati, ali ako se hiruški u celosti odstrani u lokalnoj anesteziji potpuno jednostavno, bezbolno i bezbedno, onda nemamo ni potencijalni rizik da iz tog mladeža jednog dana se desi maligna alteracija u melanom. Znači, potpuno jednostavno, bezbedno, hiruško, preventivno uklanjanje mladeža koji su lokalizovani na mestima izloženim hroničnoj iritaciji, recimo negde na koži oko pojasa gde je kajš ili gde je grudnjak, zatim na nagaznim površinama, ili su u pitanju atipični mladeži koji imaju jedan određeni maligni potencijal. Melanom predstavlja maligni tumor kože, vrlo opasan, agresivan i nepredvidljivog biološkog toka. U 30% melanom nastaje iz postojećeg mladeža, a kod preostalih pacijenata nastaje iz zdrave, da kažemo intaktne kože.
U početnoj fazi rasta i razvoja maligne ćelije mogu vrlo brzo da probiju tu zaštitnu barijeru mladeža i da se rasejavaju limfnim i krvnim putevima u oblasne limfne žljezde i udaljene organe i direktno da ugroze život pacijenta. Znači, suština je da se pravovremeno primeti neka promena u mladežu i da se na adekvatan način reaguje u terapijskom smislu. Doktor, bel doktor. Bel doktor. Bel doktor. Bel doktor. Bel doktor. I danas ste bili sa bel doktorom. Da li verujete da od ovoga može nastati plastična boca pola litra? Da, ali kako? Ovo se zove pretforma. One dolaze iz koša pretformi i dolaze na mašinu koja se zove duvaljka. Nakon procesa grejanja ove pretforme vrši se pred duvanje vazduhom od 10 bara. Onda dobijemo jedan balon, a nakon toga imamo pritisak od 40 bara, jako visok pritisak, gde se masa te pretforme, odnosno razduvanog balona, zalepi za zidove kalupa i mi dobijamo bocu 0,5, Aqua Viva naravno. Proizvodna linija 5.1 je kapaciteta 24.000 jedinica i na njoj možemo raditi i boce od pola litra i boce od litar i pol. Nakon procesa duvanja koji sam vam objasnio, vazdušnim transporterom boce idu na punilicu gde se one ispiraju i zatvaraju. Takođe na ovoj liniji imamo i čekere koji provjeravaju napunjenost boce, prepunjenost, nedopunjenost i prisustvo zatvarača i nakon toga idemo na kontrolu etiketirku gde se vrši etiketiranje tih boca. Proces se dalje nastavlja na šuferici gde možemo i vidjeti da idemo na dve trake odjednom, znači možemo raditi dva paketa odjednom da se pakuju. To su paketi ukoliko su boce litar i po od 6 boca u paketu, ako su pak boca 0,5 takva viva, onda su 12 boca u paketu. Nakon šuferice, transporterima boce odlaze na paletizator gde se pakuju na paletu i na kraju dolazimo do vinklerice gde se te palete omotavaju stretch folijom i kao takve transportnim sistemom, odnosno paletnom prugom, odlaze u magacin gotove robe. Da bismo poboljšali čistoću u svojim domovima, predlažem da pozovete agenciju Full Čisto i da vam pokažemo kako kuća može bolje da se očisti i trajnije. To ujedno i štiti vaš nameštaj i pokućstvo od oštećenja, jer prašina je agens koji oštećuje površinske slojeve i tako doprinosi da nameštaj u kući propadne brže. Mi imamo obučene ljude, profesionalce koji mogu da vam pomognu i uštede vreme vaše za sređivanje vaših domova. Mi koristimo mašine koje su veoma korisne za čišćenje nameštaja, tepiha, sve vrste meblo opreme. To su mašine koje usisavaju do 40 cm dubine, odstranjuju svu mikroprašinu i grinje. A kad se dobro očisti, onda čistoća u kući traje duže vremena i štiti nameštaj. Nameštaj će vam izgledati kao nov. Agencija Full Čisto održava i poslovne prostore, kancelarije, ekspoziture. Sređujemo prostor posle krečenja. Ako treba da vam se nameštaj samo održava u kancelariji, takođe možete da nas pozovete. To takođe štedi vaše vreme jer ne morate da trošite energiju, da tražite ljude koji će vam to raditi. Sve je stvar dogovora, može da bude jedanput ili dvaput nedeljno, može da bude svakodnevno održavanje. Pozovite nas i kažite nam šta vam treba i možemo da vam pomognemo. Evo danas i završavamo razgovor sa našom gošćom nedelje, Dubravkom Ducom Markovića. Duca, imaš neki moto u životu kojim se vodiš? Pa ja sam se oduvek trudila da mi osnovni životni moto bude da uživam u svemu što radim. Pa čak i kad je to nešto što ja baš ne volim da radim, recimo da jedem kad sam bila mala. Ono što je stvarno najvažnije jeste da i kada vam je posao frustrirajući i kada vas stavlja u stres, pokušate da ga pretvorite u igru. Da probate da pronađete nešto u svemu tome što može da bude zabavno. Tako da ja možda delujem ljudima i dalje neozbiljno, bez obzira na svoj uzrast, verovatno zato što od svega pravim igru. I onda je najbolje kad možete da kažete da idete na posao i da vam je
to radost i zadovoljstvo. I evo sad ovo naše razgovaranje, ja mogu da se poigram malo, ja sam nekad vežbala gimnastiku, ne mogu baš da ga izravnim u labelu, a da ne padnem, ali nema veze. I za kraj, šta misliš, šta je potrebno za sreće u životu? Da si živ i zdrav i vesel. Dosta, hvala ti puno na razgovoru. Vidimo se u decembru na Koponiku, doći ćemo to da ispratimo. Morate da dođete i da se takmičeš sa nama. Ja sam sasvim sigurna da nećeš biti najsporija, a možda osvojiš neku medalju za ove poletarce, nikad se ne zna. To je 20. i 23. decembar Koponik. Nadam se da ste dobili mnogo korisnih savjeta u našoj emisiji, zato nas gledajte i sledeće nedelje. I ne zaboravite, čudno je koliko je malo potrebno da budemo srećni, a još čudnije kako nam baš to malo nedostaje. Zato uživajte u malim stvarima koje život čine, uživajte u predstojećem vikendu i naravno gledajte nas i sledeće nedelje. Doviđenja!